Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu Džabira, kaže: šejtan postavlja svoj arš, to je svoj prizni za vode. Zatim kaže šalje svoje zaslanike, najbliži mu je onaj koji napravi tog dana najveću fitnu. Kaže, dolazi mu iz zaslanicima, kaže, tog dana učinio sam to, to, to. Iblis mu kaže, ništa još nisi uradio. Drugi mu dođe i kaže, nisam se odmakao od čovjeka dok ga nisam rastavio od žene. Kaže, ti si najbolji. Zbog čega? Zato što nakon rastave dolazi mnoge fitne na zemlji u društvu. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu od Ebu Hurajre: el ayn haq, urok je istina, u jahduruha šeitan u hasad ibn Adem. Kaže, urok je istina, a kod uroka prisutuje šeitan. I hased, to jeste zavist je od čovjeka. Kad došao jedan čovjek Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahu poslaniče, ponekad razgovaram sa sobom, volio bih da padnem sa nebesa nego što bih volio da ispričam u javnosti. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allahu ekber, alhamdulillah, koji je njegove spletke, kaže, okrenuo u vesvese. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: šejtan dođe nekom od vas pa kaže, ko je stvorio ovo, ko je stvorio ovo, dok ne kaže, ko je stvorio tvoga gospodara. Kaže, ako mu šejtan dođe sa tim, neka prekine, zatraži od Allaha utočište, jeste auzubillahi minash-šeytanir-racim, i neka prekine. Također, njegove vazife, to jest njegove poslove, jeste da zavađa ljude, da napada ljude. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno u društvu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem se posvađala dva čovjeka. Sulejman ibn Sarad kaže, bili smo kod Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ovaj jedan je zacrvenilo mu se lice, pa kaže sallallahu alejhi ve sellem: ja znadem riječi koji kad bi rekao, ovo bi ga napustila, kad sržba bi ga napustila. Kaže, auzubillahi minash-šeytanir-racim. Pa jedan od ljudi ustao i rekao mu, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao to i to, kaže, nisam ja budala. Dakle, nije rekao da bila nešto rađena, kaže, nisam ja budala. A u suštini, kada čovjeka obuzme sržba, jeste lud. Neka davno, davno, predavno vremena, kad sam ja još bio student, a mi smo sad, većina nas, da, ja smo veterani, za nas došlo je puno generacija, mi smo dostali, farbamo se, bijali smo lako naš hađa ekrem. Onaj, ušao sam jednu trgovinu i jedan kovajčan napuna dva indijica. Ja sad pitam, šta je, galama, deri se on, šta je problem? Kaže, ovaj mi rekao da je miris 5 dinara, a ovaj mi rekao da je 8. Pa rekao, šta je problem? Kaže, pa ona 3 krade se. Pa rekao, dobro, te ga pusti, derec je uzmano što rađim. I ništa, ne zašao mene. Ja njemu sam nešto zašao mene. Kaže njemu žena, kaže, vidiš kaj šta ti šej govori, de kaže, donesi, odnosno, reci je uzmano što rađim. Ono se okrene, kaže, la ilaha illallah, ovaj čovjek je dobar, i opet nastavi na njega lan. Meni je pao na pamet ovaj hadis, kaže, kad čovjeka obuzme sržba, ništa, dakle, ne vidi. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem također, nek niko od vas ne jede sa lijevom rukom, jer kada jede sa lijevom rukom, tada i šeitan jede sa njim. Nek niko ne pije sa lijevom rukom, kada pije, tada šeitan pije sa njim, ako pije lijevom rukom.